Piroteks je u postupku stečaja i koliko sam nezvanično saznao i tu je došlo do promene stečajnog upravnika. Spor se vodi oko imovine između Piroteks Trikoa i Piroteksa i dok se taj spor ne okonča, preostali deo imovine neće biti još uvek prodat jednom od metoda u skladu sa zakonom o stečaju. Jedan deo je već prodat. Da, ali taj deo je prodat po osnovu sudskih izvršnih rešenja radnika, jer su radnici postali vlasnici hala, mašina i tako dalje, to je prodato, a sve ostalo za sada nije, jer su radnici Piroteks Trikoa po tužbama stavili hipoteku nad određenom imovinom i tu se vodi sada spor. A šta radnici mogu da rade sa tim halom? Radnici prodaju te hale, advokati su prodali te hale i naplatili, podelili. Jel ima radnika koji još nisu namireni? Ima i u skladu sa uredbom o evidentiranju neizmirenih obaveza po sudskim izvršnim rešenjima, oni su svoja potraživanja krajem 2012. prijavili Agenciji za privatizaciju i mi smo prošle godine uputili zahtev Ministarstvu privrede da nam odgovore dokle se stiglo sa realizacijom ove uredbe. 19. decembra prošle godine smo dobili odgovor iz ministarstva da je radna grupa formirana od Ministarstva privrede izvršila celokupnu analizu svih prispelih prijava, da je evidentirano potraživanje po zaposlenom, po preduzećima i po opštinama, da tako kažem, i upućeno Ministarstvu finansija koje treba da da predlog i način izmirivanja doprinosa. Pošto ministarstvo još uvek nije dalo odgovor kako će da se to izmiri, mi smo se 23. februara obratili neposredno ministru Vujoviću, ali najverovatnije zbog ovih izbora, dok se ne formira nova vlada, nećemo dobiti odgovor, a spremni smo da sa predstavnicima iz Niša zatražimo i prijem kod, nadamo se da će preuzeti onda vlast u državi i biti predsednik Republike Srbije, da se razgovara i sa Vučićem kako bi se ova uredba realizovala. Dobro, ajmo onako kako su geografske, da tako kažem. Zaboravio sam da vas pitam, šta je sa ATP-om? ATP još uvek je u toku stečajni postupak. Znači, šta je s radnicima? Radnici koji su se zatekli, otišli su na biro, primali novčanu naknadu u zavisnosti od radnog staža i sada kad se proda preostali deo imovine, ako ima, naplatit će se, ako nema, ostaće nenamirena potraživanja. Šta je s grafikom? Grafika je takođe u stečaju, još uvek nije okončan stečajni postupak. Nadam se da će do kraja godine biti okončan stečajni postupak i deo radnika koji nije namiren, ako se proda po, da kažem uslovno, većoj ceni od početne, možda će se namiriti. Šta je s Poletom? Polet, odavno je zaključen stečajni postupak, mislim još 2008. Oni su naplatili samo do visine minimalne zarade, a ono što je iznad minimalne nisu naplatili, prijavili su potraživanja agencije, očekujemo odgovor od Ministarstva financije da li će biti namireni po tom osnovu. Stolar je jedno vreme bio privatna firma, šta je sad? Stolar je i dalje privatna firma, uveden je stečajni postupak, deo imovine je prodat, deo se spore sa našom opštinom, valjda je pitanju zemljište, dok se spor ne okonča neće moći da se proda preostali deo stolara i od prodaje prvog dela imovine sredstva se nalaze na računu stečajnog dužnika i u razgovoru sa stečajnim upravnikom, dok ne bude prodati drugi deo, neće vršiti isplatu poveriocima, a među poveriocima su mu i radnici. Znači tu radnici čekaju. Da. Šta je budućnost i pobeda? Budućnost, s obzirom na zakon o restituciji, bila je objavljena prodaja imovine, javio se vlasnik, stečajni upravnik, budući vlasnik, znači ili vlasnik koji smatra sebe vlasnikom, stečajni upravnik je oglasio i odložio javno nadmetanje, tako da dok se taj spor ne reši, radnici moraju da sačekaju da se reši spor. Ako je imovina tog vlasnika koji se javio, znači radnici neće moći da naplate svoje potraživanje. To je budućnost. Pobeda, stečajni postupak zaključen. Radnici su po sudskim izvršnim rešenjima naplatili deo potraživanja, deo su prijavili agenciji, čeka se odgovor ministarstva. Znači njima se duguje. Da.
Jedan pozitivan primjer dogodio se pre neki dan. Radnik je na, po svim pravilima, tako kažem, kupljen, je li tako? Da, 24. marta ove godine je bilo javno nadmetanje, javio se jedan kupac, kupljen je po početnoj ceni od 5 miliona i 28.000 dinara. Pitanje je da li će radnici od ovog iznosa moći da naplate svoje potraživanja, jer tu idu po zakonu troškovi stečajnog postupka, nagrada stečajnog upravnika za radnike, najverovatnije neće ostati ništa. A te nagrade kolike su? Ajde da skočemo na to. Nagrade su vrlo visoke, znači nisu sami stečajni upravnici odredili svoje nagrade i često se pominje, ja nisam politički opredeljen ni za jednu partiju, često se pominje Saša Radulović, Saša Radulović, mi u Srbiji imamo hiljade Saše Radulovića i da vam kažem da za vođenje stečajnog postupka u jednoj zemljoradničkoj zadruzi stečajni upravnik dobija nagradu 2,5 miliona dinara. A vrednost imovine 25 miliona, pa vi procenite koliko on dobija. A za radnike ako ostane, ostane, a za stečajnog uvek mora da ima. Bolje je biti stečajni upravnik nego Trump. Bolje. Bolje. Dobro, idemo dalje. Šta je sa Sarlakom? Sarlak, stečajni postupak zaključen. Radnici su delom naplatili svoje potraživanja, s obzirom da je to državno preduzeće, oni prema uredbi neće moći da naplate svoje potraživanja po izvršnim sudskim rešenjima. Jedan deo je kupljen, koliko ja znam. Sve je kupljeno. Sarlak je prodat i zaključen stečajni postupak. To što radnici često dolaze kod mene, obraćaju se, stigle neke pare i tako dalje. Nema više. Stečajni postupak zaključen. Radnici ostali bez... Podnešen zahtev Agenciji za registre, radnik, odnosno Sarlak je brisan, ne postoji kao pravno lice. To je ista situacija sa Galanteksom, to je ista situacija sa Krznarom, to je ista situacija sa Dragošem, to su sve firme koje su faktički nestale sa privredne scene. Danas sam zaboravio u jutarnjem programu da vas pitam, šta je s Progresom? Setio sam se da sam zaboravio Progres i Agropromet, dobro ste primetili, Progres je, u toku je stečajni postupak, radnici su prijavili svoje potraživanja, ima tu dosta sporova, stečajni upravnik je naša, da kažem, radnica 1. maja iz Pirota je stečajni upravnik. Piroćanka. Piroćanka, međutim, s obzirom da advokati nisu obavili svoj deo posla, radnici nisu stavili hipoteku nad određenim objektima i ona im sada to pravo kao razlučno ne prizna. Šta će se dešavati dalje, vodit će se parnični postupak, stvarno ne znam da li će radnici moći po osnovu tih presuda da naplate svoje potraživanje i mislim da je imovina vrlo mala i da radnici neće moći da naplate svoje potraživanje. Šta je s onom upravnom zgradom? Upravna zgrada je odavna prodata, koliko je meni poznato, i to po osnovu sudskih izvršnih rešenja za neisplaćene zarade. A šta je tamo sa... I to je sve prodato, to je sve prodato po sudskim izvršnim rešenjima. Sada, ono što je preostalo, nakon uvođenja stečaja, svi sudski postupci se stopiraju i imovina ne može da se prodaje. Dole Ciglana i stadion? Sve je to prodato. Pa čiji je stadion? Ja ne znam, znam, samo sam čuo da je kupljeno, a ko je kupio, ne znam. Dobro, idemo dalje. Šta je ostalo? Suko? Suko? Ne, pardon, Agropromet. Agropromet još uvek je u toku stečajni postupak. Radnici Agroprometa takođe imaju nenaplaćena potraživanja i oni su svoja potraživanja prijavili Agenciji za privatizaciju u to vreme kad je bila uredba na snazi. Očekujemo, kažemo, od ministarstva da se izjasni o načinu izmirivanja tih obaveza. Imaju li na šanse da uzmu nešto? Radnici, što se tiče prodaje preostalog dela imovine, neće ništa uzeti. Sve je prodato? Sve je prodato. Sve. Ostalo je par prodavnica. A ova zgrada tamo upravna, onako propada, snimio sam je pre neki dan. Ja mislim da je to sve prodato. Prodato. Da. Dobro, neko je bogat pa neće da koristi. Recite mi, tamo je bio onaj remont na izlazu iz Pirota? To je odavna prodato, još dok je bio u sastavu Agroprometa. Znači sad je to privatno. Sećate se da su se oni izdvojili, da su se vodili sudski postupci i to je odavna prodato. Na mene brine, tu su radnici uspeli nešto da uzmu? Pa mislim da nisu ništa uzeli. Ništa novo. A i Suko na kraju? Rekli smo za Suko da je stečajni postupak okončan, da su radnici, zahvaljujući našem sindikatu, dobili 9 minimalnih zarada, ono što im
po zakonu, kažem, zadnja slamčica minimum spaca minimuma. Minimuma, možda su mogli da ostanu i bez toga, da se nisu nama obratili, to su uspjeli, deo radnika nije mogao da naplati svoje potraživanja, deo je naplatio i oni svoja potraživanja neće moći da naplate preko države, s obzirom da se radi o privatnom preduzeću. Je to privatno, čije? Da, privatno preduzeće, kako? Cijela fabrika sve? Da.